Nedelja da dođe, a da se ne mesi, to i ne možda bude, to i se neće desi. Jedino da baba tgneje u kuću, pa da se završi na pogaču vruću. Maz, sirenje, jajca, to i se uvek ima. Kuća domaćinska, leto ili zima. Dok deca pospije, dok se ne probude, sprema se tevsija, banica će bude. Za dedu posebno da ga minu želje, u malo tevsiče banica od zelje. Dok radi su kaljka, smgu misli more, ubava da bude od sukane kore. Ako ječeš bolje, mazti bradu mije, odmasam na noge ako mi se spije. Banica bogata, tu i baba ne žali, koliko da smo siti, prsti smo lizali. Baba gusad nema, smirisi se borim, možda mesi gore duša plemenita. Kad nedelja dođe, nevoljno prozborim, do nejasan kore, jede mi se pita.